Koliko si nastupa imala od početka svoje karijere? Ja, mnogo. Koliko neprespavanih noći? Stvarno. I mnogo para sam zaradila i nastupa. Pa ja mislim negde oko... Pa ne znam, Silvija. Znam da je Đole pisao na početku kad smo se razveli, pa mi je za tu godinu napisao da sam, ne znam, ja zaradila, da ne kažem cifru. Ja kažem, dakle ti sve to znaš? A čekaj, Slađo, šta se desilo sa tim novcem? Da li ste to investirali u posao, sačuvali? Naravno, ali jednostavno tako živiš. I ne primećuješ koliko zarađuješ. Jeste, da. Ne to, nego nekako uvek si u onom negde... u tom nekom vajpu, ono da, eto, kao sledeće dalje radim, sledeće... Na masu, tako? Pa da, pa kao, evo, ne moram da kuvam, pošto ja cele godine, ceo život, znači, kuvala i jedina sam možda mama koja nikad u životu nije sela za ručkom, nego ono, sve pospremim, oni jedu i onda, kao moja pokojna mama, onda sve što ostane ja uzem pa pokupim iz tanjira.